Ćao ljudi i dobrodošli. Danas snimamo jednu posebnu epizodu i posebna je iz dva razloga. Prvi je zato što spremamo jednu predivnu, prazničnu uskršnju trpezu, a drugi je što ovu epizodu snimamo u saradnji sa DM Bio. Ja sam dugogodišnji fan i neko ko jako dugo konzumira DM Bio proizvode i jako sam srećna što su oni prepoznali naš rad. Ja sam jedna od onih osoba koja kada uđe u DM najviše vremena provodi ispred polica sa hranom. Ono što je sjajno je što su svi njihovi proizvodi organskog porekla, što dokazuje i certifikat koji ima svaki proizvod i što su zaista pristupačni svima. A šta ćemo mi to danas lijepo da kuvamo? Pa pravit ćemo jedno glavno jelo od bukovača. Znate koliko ja volim bukovače. A ako ste vi voljeli moj prošli recept sa bukovačama, one trgane, cepkane bukovače koje znam da su se svima dopale, ako niste vidjeli taj recept, čekat će vas ovdje gore. A ukoliko jeste, danas ćemo bukovače da dignemo na viši nivo. Ljudi, ovo jelo je wow, morate da ga probate. Jedva čekam da vam pokažem o čemu je reč. A drugo jelo koje pravimo je u stvari jedan sirovi carrot cake koji se lako i brzo sprema i koji će biti naša poslastica za Uskrs. I krećemo sa pripremom torte. Zato što će ona da se hladi u zamrzivaču dok mi spremamo glavno jelo. A ja ovdje svašta nešto imam ispred sebe. Ovo će biti jedna bogata torta. To jest, ovo je nešto između kolača i torte, da budem iskrena. Ne znam tačno šta je, zvaćemo ga i torta i kolač. A šta nam je potrebno da spremimo ovaj ukusan kolač? Pre svega šargarepa. Ja sam se potrudila da nađem organsku šargarepu zato što su svi DM Bio proizvodi organski, pa sam željela da cijela ova torta bude organik. Zatim imamo kokosovo mlijeko koje sam držala u frižideru pre nego što ću da ga koristim, zato što se na taj način odvoji krema od kokosa i dole ostane samo voda. Ovu vodu nemojte da bacate, možete da je stavite u smoothie ili u neki shake, a možete i samo da je popijete zato što je ona jako bogata elektrolitima i ukusna je. Zatim imamo bademovo brašno, a umjesto njega možete također da koristite i kokosovo brašno. I tu su nam indijski orasi koje sam ja prethodno veče potopila u vodi. Zatim obični orasi, imamo urme koje su otkoštene, tako da je to sjajno jer imamo jedan korak manje za pripremu. Zatim imamo javorov sirup, limunov sok i začine koji će da učine da ova torta bude jako ukusna. To su cimet, mleveni đumbir, malo soli, muškatni oraščić i ekstrakt od vanile. Na kraju ćemo ovu tortu da ukrasimo svežim narom i svežim listovima mente. I to je to. Torta se jako lako pravi. Pravimo jedan fil koji ide u blender i potom pravimo koru sa šargarepom koja ide isto u blender. Ređamo jedno na drugo, stavljamo u zamrzivač i torta je spremna. Pa hajde da vam pokažem ceo postupak. U blender ćemo da stavimo indijske orase koje smo prethodno odcedili od vode, kremu od kokosovog mlijeka, limunov sok, javorov sirup i ekstrakt od vanile. Sve ove sastojke blendajte dok ne dobijete kremastu masu. I ovu finu kremu ćemo sada da stavimo u zamrzivač da se malo stegne dok mi pravimo drugi deo kolača. Za ovaj drugi deo kolača ćemo u blender da stavimo urme zajedno sa malo vode koja će da pomogne da dobijemo jednu slatku pastu od urmi. Izvadit ćemo ovu pastu i ostaviti sa strane, a potom ćemo u blenderu da sameljemo orase i onda ćemo da im dodamo šargarepu i ostatak namirnica. Na kraju ćemo sve ovo da stavimo u jednu činiju i da pomešamo zajedno sa bademovim brašnom. Smesa sa šargarepom nam je gotova. Sada ću da izvadim beli fil iz zamrzivača i možemo da složimo našu tortu, naš kolač u pleh. A pleh ćemo prethodno da malo namažemo samo kokosovim uljem kako bismo bili sigurni da ćemo kasnije lako da izvadimo tortu iz njega. torta
Kolačica nam je spremna za zamrzivač. Inače, ja nisam ljubitelj preslatkih kolača, tako da ukoliko vi volite slađe kolače, slobodno možete da povećate količinu urmi ili količinu javorovog sirupa i da napravite kolač koji je sladak tačno po vašoj meri. Zapravo sam jedva čekala da podelim ovaj recept sa vama. A sa mnom ga je podelila prijateljica pre nekoliko meseci i kada sam ga prvi put napravila, Danilo i ja smo pojeli ovo jelo za nekoliko minuta, odmah je nestalo iz tanjira jer smo se oduševili ukusom. Ljudi, morate da probate ovo jelo da napravite. Kažem vam, ako su vam se dopale bukovače na onaj način da ih trgamo i pečemo, ovo je nešto nestvarno od bukovača. Tako da je ovo pravo jelo za praznike, zato što je puno ukusa, jako je i ide svašta nešto unutra. A ključ za ovo jelo je u stvari marinada koju ćemo da pravimo od maslinovog ulja, soja sosa, javorovog sirupa, limunovog soka, ide dosta bibera, soli i beli luk. Stavljamo začine kao što je allspice, cimet i kumin. Sve ovo zajedno pravi jednu rapsodiju ukusa koja će da odlično ide uz bukovače. I ovdje imamo 900 grama bukovača, jer će malo više nas da jede ovo. Uz ovo jelo, to jest ovo jelo se služi uz pirinač. Ja ću da koristim pretkuvani pirinač dugog zrna i uz ovo jelo se na kraju preko njega služi jedna prava prolećna salata od sremuša, mladog luka, peršuna, limunovog soka i maslinovog ulja. Pošto je sremuš dostupan samo sada na pijacama, možete ovo sremuš kasnije da zamenite vlašcem, tako da možete ovo jelo da pravite tokom cele godine. A pre svega ćemo da zagrejemo rernu na 220 stepeni. Ostavljamo ovaj zeleniš sa strane, zato što ćemo njega da koristimo kasnije. A sada ćemo da isečemo naše bukovače na krupnije komadiće, pustite ruku neka isecka kako ona želi i pravimo marinadu koju ćemo da smućkamo od svih ovih ovdje tajnih, šalim se, ne tako tajnih sastojaka. Bukovače su nam spremne i sada možemo da pripremimo našu marinadu. Krenut ćemo od toga što ćemo da izgnjačimo 4 čajna belog luka, a zatim dodajemo maslinovo ulje, soja sos, javorov sirup, pire od paradajza, so, biber i naše začine. Marinada je spremna. I sada ćemo morati da zaprljamo ruke da bismo ove bukovače dobro uvaljali u ovaj sos. Bukovače su spremni da se peku. Stavljamo ih u rernu na 220 stepeni nekih pola sata, maksimalno pola sata, a za to vreme mi ćemo da pripremimo pirinač i našu zelenu salatu. Pirinač uvek kuvamo prema uputstvu koje se nalazi na deklaraciji. Ovaj DMBO pretkuvani pirinač dugog zrna kuvamo 20 minuta u duploj količini vode u odnosu na pirinač. Bukovače su nam u rerni i pirinač se kuva, a za to vreme mi ćemo da pripremimo salatu. Sjajna stvar sa ovim jelom je što se sprema za 40 minuta sve sa pripremom. Ne možete reći da to nije wow, zato što ako ovo jelo pravimo za praznik, na primjer za Uskrs, mi ćemo imati više vremena da provodimo sa porodicom i prijateljima. Ja sam uvek za takva jela, uvek sam za to da trpeza bude bogata, da imamo svašta nešto ukusno, ali sam pre svega za to da vreme provedemo sa našim najbližima. Za ovu salatu nam je potreban, kao što sam rekla, sremuš, mladi luk i puno peršuna. I kao marinada će nam biti maslinovo ulje i limunov sok. Sada ćemo sve ovo prvo da operemo i onda ćemo da seckamo. I dok mi pripremimo ovu salatu, ostatak jela će nam biti gotov. Sremuš i mladi luk iseckajte na trakice, a peršun iseckajte što sitnije moguće.
nam je gotova. Idem da izvadim bukovače, da odsedim pirinač i možemo da serviramo naše glavno jelo. To je to, ljudi. Moja uskršnja trpeza je gotova. Za praznike uglavnom serviram hranu ovako na pultu i onda se svi ovdje okupimo, uzimamo kao neki mali švedski sto. Tako će sigurno biti i u nedelju. Nadam se da vam se dopada moja ideja kako možete da pripremite jedan jako ukusan veganski uskršnji ručak. Napravite ovo. Oduševit ćete vaše goste. Bože, koliko je ovo sjajno. Za sam kraj moram da se zahvalim DM Bio na podršci u ovom videu. Želim svima vama da provedete praznike uz svoju porodicu, da uživate u ovim danima. Pišite mi u komentarima da li vam se dopada moja trpeza, šta biste vi dodali na ovu trpezu ili, na primjer, voljela bih da čujem šta vi pravite za Uskrs. Ako vam se ovaj video dopada, lajkujte ga, šerujte ga i mi se vidimo sljedećeg četvrtka. Ćao!